Da li su to možda i vaše iskustva sa vašim prijateljima koji nisu više u ovom gradu? Da li kada se sa njima čujete dobijete informaciju da će se oni jednog dana vratiti kada sve bude kako treba i kada više ne moraju biti izloženi nekim stvarima kojima su izloženi sada? Pa, život se do sada pokazao, ja mislim, ne samo kod nas, ali kod nas možda malo karikaturalnije, pa zato i tako oštrije, da je bilo kakvu krupnu odluku doneti vrlo teško i da sam sebi čovjek vrlo često odmah sutradan posle te odluke skače u usta. Tako da ja pretpostavljam da je New Year's Resolution za sve ljude koji odu tamo svake godine da će 100% ove godine baš nešto krupno da urade, a onda će se vratiti na velika vrata. Međutim, kao i sve te New Year's Resolution, i ova je vrlo lako prekršiva, tako da prosto odluke ne treba donositi, one moraju da dođu po čoveka, a čovek ne treba da ih juri. Ok, imamo još jako malo vremena do kraja emisije. Vladimire, moje iskustvo govori, a pretpostavljam da nema razloga da i ti nemaš takvog iskustva, da veliki broj ljudi sa kojima si svakodnevno u kontaktu, ti u par navrata, mesečno, ako ne i češće, kaže, ja ne znam da li da odem negde, baš mi se pali tamo, ide mi se u Australiju. Dakle, stiče se utisak da, iako znatno manje, ljudi dalje odlaze. Da li grešim kad to mislim tako ili ne? Pa mislim, prosto, ja bih rekao da jedan veliki broj ljudi u najmanju ruku drži to u nekoj rezervi, da tako kažem, prosto da bi možda malo izbalansirao sopstveni život ovde, čak i ako to i ne misle toliko ozbiljno, ali mislim da prosto kao neka prija, nada u smislu... Da, da prija pravi to je spana. Mislim, ja sam jedan od onih koji redovno, ja već odlazim godinama, zato već postaje malo čudno sve. Dobro, mislim, moja neka srećna okolnost je što mene, ba koji posao da radim, nekako navodi na putovanje, tako da imam dosta često prilike da prosto je to malo izluftiram od ovoga ovde s vremena na vreme i da se ponovno vratim osvežen. A i dalje, ja stalno vagam, ima li smisla zaista biti ovde, ima li smisla to trpeti. Mene je potreslo kada mi ispričala baka od prijatelja mog sina iz školice, kako je ona, kad je bila mlada, mislila da ovo nema veze, ali dok ja negde u 30. godine dođem, stvari će da budu dobri i tako dalje. Onda je razmišljala, pa dobro, za moju kćerku ne bi bilo loše kad ona poraste. Kaže, sada razmišljam tako o svom unuku, mislim, ono, to je očito, eto, priča ove sredine, da tako kažem. I prosto bi bilo šteta da čovek dođe u situaciju da u nekim poznim godinama presabere sve to i da vidi da je puno stvari prosto prošlo uzalud, da tako kažem. Tako da, ne znam, ja sam prilično neodlučan, a sa druge strane svi se mi učimo toj, eto, da kažem, tekućoj umetnosti života pod koje kakvim uslovima, tako da budući da smo već prešli toliko stvari, suštinski ništa ne bi moglo da dođe u budućnosti što bi moglo prestati baš suviše veliko iznenađenje, mislim, prosto imali smo toliko različitih iskustava da neko od njih jednostavno teško nadmašiti, da kažem, intenzitet. Vladimir, još jedno pitanje, da li ćeš izaći na izbore, da li ćeš glasati? Pa ne, ne verujem da ću glasati, ne. Ne znam što.